Danas nas očekuje lepo vreme, 35 stepeni. Pa nije to baš lepo za vožnju. 36 stepeni ima da se skuvamo, ja mislim. I plus prasiće pečenje. Ako me pitaš da li sam sad spreman za vožnju, nisam spreman. Evo koliko smo seli, nije prošlo ni 4 minuta, a već je stiglo pečenje. Jesi ti poručio to telefonom ili kad si seo? Nisam, kad smo seli ima sve odmah. Evo, izvoli nalepnicu. Cikastori. Jo, dobro Šiva, dobra. Postoje vožnje koje se pamte zbog puta i one koje se pamte po ljudima sa kojima ih deliš. Danas ne vozim sam. Vidjet ćete 2 BMW-a i jedan lep krug po Šumadiji i uručenje poklona osobi koja danas vozi sa mnom. Nalazim se u Beogradu i krećem ka Požarevcu. Evo me na benzinskoj pumpi Knez Petrol kod naplatne stanice Požarevac. Od svih kilometara koje sam prešao kroz Evropu i Ameriku, neki od najboljih tek dolaze. Danas vozim sa svojim sinom koji upravo stiže. Zdravo. Dobar dan, jel ste bio onaj sa YouTube-a? Ja sam taj, glavom i bradom. Čikastorije, urednik emisije. Sa rute 66 donosim ovu jaknu. Mislim da je došlo vreme da dobije novog vlasnika. Sa njom sam prešao cijelu Ameriku, od danas putovanje nastavlja sa tobom. Šta je to, neka letnja jakna ili? Izvoli. Ajde, pa. Jakna sa rute 66. Ajde, probaš. Imaš ovdje nalepnicu rute 66. Ovdje ti je nalepnica Eagle Ridera, a u džepu imaš i još jednu nalepnicu, američka zastava. Ako hoćeš da budeš američki vojnik, ali čisto sumnjam. Neka, hvala. Ostavit ćemo je to. Koliko se dugo nas dvojica nismo vozili zajedno? Mi smo se vozili od marta meseca, kad smo bili u Petrovcu, tako beše? Tako. Da. Ako me pitaš da li sam sad spreman za vožnju, nisam spreman jer nisam oporao motor, nisam sipao gorivo, nisam proverio pritisak u gumama i sad bi to trebalo da uradimo, razumeš? To će sve biti gotovo u narednih 5 minuta. Pa u narednih 5 minuta, ali to me onako žulja, nisam uradio pred polazak, žurio sam ovdje da stignem na vreme. Dobro, nije strašno, na vreme si stigao. Koji je plan za danas? Danas idemo prvo ka Smederevskoj Palanci, posle toga idemo za Topolu, nakon Topole ćemo da idemo ka Aranđelovcu, tamo u Bukovičkoj banji, pa ćemo da se vratimo nazad za Požarevac. To je kilometraža otprilike? Pa nekih 220 km, ja mislim da ćemo preći. Dobro, zaboravio sam, između idemo na onu kotu 555 preko Rudnika da vidimo. Nisam dugo bio tamo, ne pamtim. Danas nas očekuje lepo vreme, 35 stepeni. Pa nije to baš lepo za vožnju. 36 stepeni ima da se skuvamo, ja mislim. I plus prasiće pečenje. Pa dobro, to je bolji deo današnje vožnje. Uz 3 piva bit će lepše. Pa, vidjet ćemo. Ajde da sipamo gorivo. Ajde. Ispred nas je jedan lep krug kroz Šumadiju, ali kilometri danas nisu u prvom planu. Pred nama su Smederevska Palanka, Topola, Kota 555 i Aranđelovac. Evo, izvoli nalepnicu. Cikastori. Da. Lepo, uživajte šta. Važi, hvala. Ćao, čao. Motori su spremni, oprema je na mestu i vrijeme je da krenemo. Pred nama nije najduža, niti najzahtevnija ruta, ali imam osjećaj da će ovo biti jedan od onih dana koji se dugo pamte. Krećemo sa benzinske pumpe Knez Petrol, idemo lokalnim putem prema Smederevskoj Palanci. Vreme je idealno za vožnju, nema mnogo saobraćaja, pred nama je jedan od najlepših puteva kroz Šumadiju. Sin mi je danas vodič puta, vozi ispred mene BMW R1200 RT. Ja sam na BMW-u K1600 GTL Exclusive. Dakle, danas ćete gledati 2 BMW-a, 2 putna motora. RT je ranije bio moj. Vozio sam ga jedno vreme. Zadovoljan sam kako ide taj motor. Često najlepše puteve tražimo po Evropi, a zaboravljamo koliko lepih deonica imamo u svojoj zemlji. Šumadija možda nema Alpe, ali ima neku svoju posebnu lepotu. Vidite samo kako je lep put, dinamičan, sa puno krivina. Na putu nema nikog.
Idemo malo u agresivniju vožnju. Najlepši deo ove vožnje nije put kojim prolazimo, već činjenica da ga delim sa svojim sinom. Upravo zbog ovakvih dana motociklizam postaje više od hobija. Retki su trenuci kada nas dvojica možemo voziti zajedno, daleko od svakodnevnih obaveza. Danas su sa nama dva putna BMW-a, dva potpuno različita karaktera, ali napravljena sa istim ciljem, da gutaju kilometre i da svaki pređeni metar pretvore u uživanje. Ova deonica je upravo jedan od takvih puteva, mnogo krivina, malo saobraćaja i mnogo razloga da se uspori i uživa u vožnji. Evo, stigli smo skoro do Palanke. Reci mi, jesi vozio ovom deonicom od Mihajlovca do Smederevske Palanke motor? Možda jedno. Kako ti se čini deonica? Lepo. Odličan je asfalt, nema nijedne rupe, ima krivina, ima pravaca. Pa ne znam, ja sam se vozio možda pre 2-3 godine prvi put ovde. Ali stvarno je odličan put. Meni se sviđa ocena 5+, ja bih rekao. I za sada ima puno hladovine na putu. Pa dobro, da, bilo je tamo, vozili smo delom kroz neku šumicu, bilo je tu nekih krivina, bilo je pravaca, bilo je onako interesantno. Idemo dalje tamo ka Topoli, tamo već nisam bio skoro motorom. Samo nešto se primetio ovde, a to su ove šljive, kako se beše zovu, čitlovke. Domaćin se neće naljutiti da uberem dve. Evo. Umesto u nekom kazanu završit će u našim stomacima. Jo, dobra šiva, dobra. Temperatura 30 stepeni. Ulazimo u Smederevsku Palanku. Evo, već dve trake zakretaju u jednom smeru. Imam nekoliko prijatelja u ovom gradu. I ovdje ima puno saobraćajnih kamera. Prolazimo kroz uže gradsko jezgro. Ovdje nas tabla usmerava na obilazak. Letnji su meseci, verovatno se radi nešto tamo u samom centru grada. I ovdje ima novih stambenih zgrada. U ovoj ulici ima dosta hladovine. U Palanci ima života. Baš me iznenadila ovakva živost kroz Smederevsku Palanku. U posljednje vrijeme sam prolazio kroz mnogo manjih naselja, a sva su uglavnom bila pusta. Sa moje desne strane je fudbalski stadion. Sjećam se vremena kada je moj sin bio mali, tada su motori za njega bili samo igračke, sada vozi rame uz rame sa mnom. Mogu da konstatujem da vrijeme brzo prolazi. Najprije vozio skutere i kao mali se razume u mehaniku. Sam je radio servise i popravke na skuterima. Sa 18 godina dobio je prvi veliki motor i tada smo krenuli da se zajedno vozimo po Evropi. Ima velikog iskustva na evropskim putevima. Napustili smo Smederevsku Palanku i polako ulazimo u srce Šumadije. Predeli postaju sve lepši, saobraćaja je sve manje. Ovaj put pruža ono zbog čega volim motociklizam. Ne moramo danas nigdje da žurimo. Ovo je jedan od onih dana kada nije važan cilj, već svaki kilometar između dve tačke. GTL i RT su dva različita motora, ali na ovakvom putu pokazuju zašto spadaju u najbolje putne motore. Prolazim kroz Natalince i ovdje ima života, marketi rade, ima ljudi u vozilima ispred prodavnica. Još malo ističemo u Topolu, mesto bogate srpske istorije. Nalazimo se u mestu Žabare. Hvala, sine.
Kako se čini deonica? Odeš, super. Solidan asfalt. Ovde je vreme stalo pre 70 godina. Ovde je neki zatvoreni lokal, napušteni auto. Tu je naravno i crkva. I evo jednog starog ekonomskog objekta koji je ruiniran. Pauza je trajala 3,5 minuta. Nastavljamo dalje. Koliko imamo do Topole? Nemam pojma koliko imamo. Ti bolje znaš, ja nisam ovdje bio davno. Imamo jedno... Koliko? Šta misliš? Pa ne znam, ima je vjerojatno 15 km. Ajde da vidimo. 6 minuta vožnja. 4 km. Tu smo, nismo ni znali da smo tu. Sve je tu, sve je tako blizu. Upravo smo ušli u Topolu. Pravo je centar, levo je Kragujevac, desno je za Beograd i Mladenovac. I ovdje ima kamera. Na ulazu u svako mesto su postavljene saobraćajne kamere. I ovdje mnogo vozila, mnogo ljudi. Prodaju se lupenice. Ispred nas je kolona vozila. Vozimo uzbrdo i stižemo na našu novu lokaciju. Zadužbinski kompleks Kralja Petra I. I ovdje se prodaju suveniri. Kaldrma nas vodi još gore. Baš prijatna hladovina. Lepa listopadna šuma. Uskoro ćemo se zaustaviti. Stigli smo na Opranac. Nalazimo se ispred hotela. Kako ti se dopada RT na ovakvom putu? Pa dobro, kao stvoren je za ovaj put. Ako si primetio, spustio sam malo vizir. Sad da bi se hladio, jer trenutno ima 11 sati. Vidio si koliko ima stepeni, 35, baš je toplo. Otvorio sam sve luftere na jakni, ali međutim, iako sam otvorio, ako je vizir podignut, ništa se ne osjeća. Sad je malo drugačije kad se spusti. Nisam uopšte pre vozio sa spuštenim vizirom. I totalno je drugačiji nekako osjećaj u vožnji sa spuštenim vizirom, zato što se nekad vizir podignut ponaša kao jedro na vetru. I čini mi se da malo škodi i toj nekoj stabilnosti pri nekoj većoj brzini samog motora. A ovdje je sad malo drugačije, osjeća se više vetar, dok sa druge strane motor je nekako oštriji zbog tog nižeg položaja vizira. Eto, otkrio si nešto novo. Pa, treba da bude kataklizma sa temperaturom da bi otkrio nešto novo. Ali dobro, šta da radiš, nekako čovjek se ušuška u tome da neće uopšte dosti vetar, da sedi ku u autu, a onda dođe neko toplo vreme i treba mu toplo vreme da shvati da se motor drugačije ponaša sa spuštenim vizirom. Šteta što toplo vreme traje kratko, mjesec, dva. Šta je po tebi optimalna temperatura za vožnju motora? Optimalna je 25 stepeni. Pa da, ali neka, da kažemo, neki raspon po meni bi bio između 18 do 25 je već onako i gornja neka granica. Za neku, da kažeš, all season jaknu je ta neka temperatura od 18 stepeni pa do 24-5. Veći deo rute 66 sam također vozio u majici sa kratkim rukavima. Pa staviš neki pojas, jel ti smeta? Ne. Ja nisam navikao na te pojase, to meni smeta. Meni recimo smeta najviše vetar oko vrata. I zato stalno nosim bandanu. Uvijek imam nešto pri ruci jer čini mi se da čim vozim motor bez toga, odmah posle nekog vremena kreće da me grebe grlo, da me boli grlo. Meni smeta sve oko vrata, ja ne volim ni rolke zimi, tako da te bandane ne koristim. Viš, tu smo totalno različiti. Da moraš sutra da biraš Alpi, Amerika ili Balkan, šta bi odabrao? A šta podrazumiješ pod Amerikom? Bilo šta? Pa ide Ameriku, pošto nisam bio, ali tamo neka zapadna obala možda. Ne bih baš vozio rutu 66 odmah. Najviše su mi se svidjeli tvoji snimci iz Los Angelesa. Kada sam šetao ulicama grada. Evo jedan Amerikanac, vodi politiku. Pogledajte kako je prljavo. I kada sam se kopao u Tihom okeanu. Velika sila, nosi sve pred sobom.
svidjela mi se ona vožnja sa Triumfom po Los Angelesu, a ne znam, možda bih izabrao tu neku zapadnu obalu, recimo Amerike, da se tu vozim. Više bi me ovako interesovali neki gradovi nego što bi me tu interesovala neka vožnja sredinom Amerike. Dobro, ti si do sada gledao te moje kratke snimke. Ja sam polako krenuo da editujem taj serijal, tako da će uskoro biti i duži videi na YouTube-u, pa možda ćeš promijeniti mišljenje. Pa dobro, ako kažeš pa gledat ću video snimke, pa možda se budem i predomislio. Ja imam u planu da od naredne godine idem stalno tamo, odnosno već sam sad počeo ove godine, da nastavim to i sljedećih godina. I u planu je da kupim u Americi RT. Znači, zasitio si se Evrope, zasitio si se tog, da kažem, modela nekog Azije gdje si bio. I sad je, znači, sljedeća na tapetu Amerika. Tako nekako. U Evropi nema puta kojim nisam prošao, sve sam video i da bih video nešto novo moram mnogo da vozim do te tačke da bih video nešto novo. A što te recimo ne interesuje Azija tamo dalje? Pa zato što vozim putni motor, mislim da za Aziju treba drugačiji tip motora, enduro. Pa jel planiraš u nekoj dalekoj budućnosti, da kažem, ajde sad ovo je neka bliska, da li planiraš u nekoj dalekoj budućnosti da ideš u Aziju? Pa Azija sad nije u planu, možda je Maroko, jer su neki moji prijatelji iz Smedereva bili proletos tamo i svi su vozili RT motore. Da, jedna od mojih najvećih želja, recimo, za vožnju motora bio bi put do Vladivostoka i to se u meni rodila ideja još tamo 2007. 2008. godine, kada je bila ona emisija Long Way Road, kako se zvala, sa ona dva voditelja što su vozili, ja mislim BMW GS, da, nisu im dali KTM, pa su vodili... ili Discovery Channel. Ja mislim da je bilo na Discovery, mislim da smo čak i gledali zajedno ponekad neke epizode. Tako da u meni se još ta 2007. 2008. godine kad se to emitovalo na Discoveryu rodila ta neka želja baš za Vladivostokom. Oni su, ja mislim, dalje išli posle avionom do Aljaske, pa su išli ka New Yorku, ali ne znam, meni taj prvi deo rute, to je neka, da kažemo, sad ne znam, Afrika me ne privlači, ali neka možda najdalja tačka do koje može da se stigne motorom, putem, da kažeš, jer recimo gledao sam tamo i postoje udaljenije tačke u Rusiji, tamo na Kamčatki, ali tamo nema nekih puteva, koliko vidim, možda se ide ili brodovima ili avionima. A kojim motorom bi krenuo na taj put? Pa ne znam, kažem ti, za taj put bi možda baš enduro i možda bi baš to bio moj GS, Pond da Afrika, kažem. ili Pond Afrika. Pa pazi, svidjela mi se Afrika sa ovih tvojih poslednjih šorceva sa Kanarskih ostrva. Onako lepo deluje, a i po tvom iskustvu, ono što si mi pričao telefonom, onako delovalo mi je primamljivo. Tako da ne isključujem da to bude možda i Afrika. Može biti svašta, može biti i ništa. Pa dobro, ali nešto ta dva recimo, možda GS ili Afrika, a sad možda to dođe u nekoj daljoj budućnosti, pa to možda budu i neki drugi motori. Najlepša je kombinacija jedan putni motor i jedan enduro motor. Pa dobro, ti si imao tu kombinaciju neko vreme, koliko se ja sećam. Imao si jedno vreme i GS i RT, pa si na kraju odlučio ipak da zameniš oba za jedan. Jesi li se pokajao zbog toga ili nisi? Pa lepo je imati sad. Drugo je što sam to uradio, ali samo kažem. Lepo bi bilo da postoji mogućnost za još jedan uz GTL možda, neki enduro. Da. Evo za Ameriku planiram RT, opet putni, ali opet što kažeš sad sam po tvojim tim nekim utiskom te tvoje priče, možda ću i promeniti plan. Eto. A reci mi, da li se sećaš koja je bila naša prva vožnja? I kad je bila i gde je bila? Prva uopšte na skuteru ili prva uopšte veća? Dobro pitanje odmah postavljaš, znači prva uopšte. Pa ovako, ja ću sada otkriti jednu tajnu. Ja sam ti kupio novi Kia Ray, 50 kubika i ti si ga
zavalio u krivini posle 33. kilometra. Tako bilo? Dobro, jeste bilo tako, ali to nije pohvalno ni za tebe, jer si mi rekao samo sedi i vozi. Da. Nisi mi objasnio šta, tako da ako se gleda šta sam naučio od tebe o motociklizmu, to je onako vrlo upitno pitanje. A šta sam naučio od tebe o životu kroz tvoje bavljanje motociklizmom, to bi mogla onda da se ispriča duga priča o tome. O tvom odnosu prema životu, motociklizmu, slobodnom vremenu, smislu u svemu tome, smislu u putovanjima. Kroz to sam dosta naučio, ali ako se priča konkretno o motociklizmu, ipak ja danas nosim jaknu i čizme, dok ti si u majici. U majici, ali imam motopatike, imam motopantalone i imam rukavice. Da. Pa ne znam, možda je prva vožnja bila kada smo išli iz Beograda za Belu crkvu ili negde po nekim jezerima, tamo Resnik. Bilo je Bela crkva, ja sam skoro baš vadio neke slike sa hard diska, pa mi je to palo, ne bi se ni ja možda setio iz prve. Bilo je to u junu 2011. godine, išli smo za Belu crkvu. Ja sam imao onaj sprint Pulsar 125 kubika. Ti si taj Pulsar mnogo voleo, sredio si ga, stavio si mnogo i dodatne opreme na njega. Posle nekog vremena si ga prodao i čovjek ga je slupao posle nekoliko dana, tako? Odnosno mladić. Da, zavalio ga u banderu. A baš si voleo Pulsar? Pa jesam, ali nekako sam ga i prodao naprasno, da kažeš. Pojavio se čovjek, svidio mu se motor, ja ga nisam ni prodavao, on je htio da kupi. Ja sam rekao cenu, on je dao taj novac. Posle 5-6 dana ja mislim da mi javio da se pijan zavalio u banderu sa njim. Tako da mi je bilo žao, iako sam ga prodao, žao mi je što je na neki način uništio taj motor. Tvoje prvo samostalno putovanje je bilo, koliko se sjećam, sa tim Pulsarom išao si za Crnu Goru. Pa da, ako računaš ta međudržavna putovanja za Crnu Goru. Išao sam, čim sam napunio 18 godina, vi ste tad otišli u Švajcarsku nešto i ja sam kidnuo za Crnu Goru. Nisi kidnuo, rekao si da ideš. Postao si punoletan. Mami baš nisam rekao. Pa dobro, ona nije znala, ali sam ja znao. Ti si znao. Postao sam punoletan, kupio sam šator, 3 dana sam kampovao u Boki Kotorskoj, tamo u Stolivu, a posle toga sam 3-4 dana bio u Čanju kod rodbine, tako da je to bilo neko putovanje. Ja se sjećam sad, prešao sam nekih 1650 km u toj turi i čim sam se vratio, mislim, posle 10 dana se javio taj čovjek i kupio motor. Tada si pravio lepe fotografije, sjećam se, te fotografije su ti ostale. Jesu, baš sam sad, kažem ti, kad sam vadio te podatke sa hard diska nekog starog laptopa, našao sam te podatke s naše prve vožnje, te fotografije, našao sam i fotografije sa naše druge vožnje. A šta misliš da je ona bila? Druga naša vožnja je bila u Trst. Nije, naša vožnja je bila baš ovdje i to je bilo u avgustu 2011. godine. 2011. godine, ja sam tad imao 17 godina, ja sam imao taj Pulsar. Tek posle 2012. smo kupili TDM-a i tad smo zajedno otišli u Trst, da kažemo, na tu prvu međudržavnu vožnju. A ovo ovdje što smo bili u međugradskim vožnjama, druga vožnja nam je baš bila, evo, pre 15 godina skoro. Prva nam je bila u junu 2011. a druga u avgustu 2011. i baš smo išli tu Topola, Oplenac, Orašac, tamo išli smo, da kažeš, po Šumadiji. Imam te slike, poslaću ti, prosledit ću ti. Drago mi je da si to sačuvao. Da vidiš. Posle toga smo išli u Trst. Posle Trsta, jel smo te godine nastavili za Beč iz Trsta, pa smo... Za Gross-Glockner ili gdje smo beše bili. Vidjeli smo tablu i odlučili smo da skrenemo. I tad smo se, da kažeš, na neki način i navukli na ta putovanja po Alpima. Posle toga ostalo je istorija neka. Završili smo sa ovim razgovorom, nastavljamo dalje. Gde? Idemo dalje ka rudniku Kakoti 555 ili 555, zavisi kako se kaže, kako ko voli. Pa nakon toga nastavljamo ka Aranđelovcu, idemo na Pečenje, ali nekim alternativnim putevima i mene najviše zanima kakvi će biti
ti putevi da li će biti promašaj ili će biti odlični, pošto nikada nisam tamo do sada bio. Ako bude kao preko Kule i Kobilja za Petrovac marta meseca, Prihvatit ću da je to moja greška onda, jer sam te ja vodio i tamo, ali ajde ovde. Ja se nadam da će biti iznenađenje. da li znaš zašto kota 555 se tako zove? Nemam pojma. Hoćeš ti da mi kažeš, znaš ti možda i... Zato što se nalazi na 555 metara nadmorske visine. Eto, jednostavno objašnjenje. Idemo. Idemo. Napuštamo Oplenac, vozimo prema koti 555, vozimo prema Rudniku.